Pre svega dobro zezanje i samo dobro zezanje. Ruke mi hladne, oči mi gladne, slab sam na plavuše. Ja sam Andrija Marković, imam 19 godina, iz Požareca sam. Bavim se pevanjem već 5 godina, ozbiljnije od kad sam ušao u takmičenje za Zvezde Granda. To je moj najveći uspeh, 7. mesto u finalu, pevao sam u areni. Što se tiče vrlina, iskren sam, druželjubiv, komunikativan. Dobro, što se tiče iskrenosti, to može da bude velika mana i mislim da je to jedin. S obzirom da sam ja iz Požareca, radio sam svašta nešto tamo kao klinac. Na usluge života u farmi Novići se ne bi trebalo da mi prave nikakve probleme. Mislim da umem sve da radim tamo što je potrebno. Ne ulazim da bi pobedio, ulazim pre svega da me ljudi vide u onom svetlu kakav stvarno jesam, da se predstavim u najbolje mogućem smislu, to jest inače kakav jesam privatno, zato što imaju ljudi pogrešno mišljenje o meni. Na farmi najviše će mi nedostajati porodica, muzika, mada prevaćemo mi tamo, nije to problem, ali porodica. Plašim se samo da se ne oženim na farmi. Ničeg se više ne plaćam. Ruke mi hladne, oči mi gladne, lak sam na plavuše.